Dragi gledatelji i drage gledateljice, dobrodošli. Ja sam Ines Žižić, a vi gledate Atma Podcast. Moja današnja gošća pridružuje mi se online, a ona je doktorica Maja Volk, dramaturg i profesorica na Fakultetu dramskih umjetnosti u Beogradu. Godinama je radila kao radijska i TV voditeljica te predavala na nekoliko fakulteta. Maja je također i spisateljica, filmski kritičar, glazbenica te pionir sirove prehrane na ovim prostorima. Maja je nedavno objavila svoju najnoviju knjigu pod naslovom Kako sam osvojila trajno zdravlje, detoks tijela, uma i emocija, o kojoj ćemo razgovarati danas, evo ovdje na Atma podcastu. Pa krenimo! Majo, lijep pozdrav i zahvaljujem se što ste pronašli vremena da sudjelujete u ovom podcastu, našem razgovoru, i sigurna sam da ćemo saznat puno korisnih i informacija i inspiracija kako bi evo, gledatelji koji će gledati ovaj podcast mogli unaprijediti nekako svoj život na svim razinama. Dobro večer. Da ti kažem. Vi ste, ovako po meni, jedna od najkreativnijih, najdinamičnijih osoba na ovim našim prostorima i ono jednostavno prštite od energije, entuzijazma, od zdravlja i to se tako vidi. Međutim, to nije uvijek bilo tako. Sad ne znam, sam krenila na vi ili ti, ali ako sam krenila i izmišljala vi i ti, krenit ću dalje sa ti. Tako smo se Maja i ja dogovorile. Naime, ti si prošla jedan vrlo težak period u životu koji te je u stvari slomio. Na neki način te je slomio i fizički, i psihički, i emotivno, do razine da si razvila jednu vrlo tešku bolest, išla si na operaciju, imala si jednu vrlo, vrlo tešku i lošu dijagnozu. Međutim, sve to je bilo nekakav katalizator da se ti okreneš u stvari sebi i da napraviš jedan veliki detoks, jedno veliko čišćenje u svom životu, posložiš stvari u svoje ladice, presložiš te prioritete. I sad, ono što mene zanima je kako u stvari si ti, da nam malo opišeš taj put, kako si u stvari, što misliš, šta te je poguralo u tu bolest, kako si prošla kroz taj period i što je ono najvrijednije što si u svemu tome naučila? Pa vidi, ovako, svi mi imamo neke pokazatelje tokom života, imamo te neke znakove kraj puta, imamo opomene, ali neki su glupi kao ja i to ništa ne vide. I onda mora Bog malo to jače da ti naslika, jer očigledno ne shvataš o čemu se radi. Tako je, i mi imamo našu odbranu od stresa, znači prosto imamo, dizajnirani smo za to, ali imamo problem kada krene stres na stres, to kažu ono udarci sudbine jedan za drugim, i onda u jednom momentu ti kažeš ja ne mogu više. E, kad to kažeš ja ne mogu više, onda krene da se dešava to što se dešava. Znači, meni je bilo prvo, ne znam, razvod braka, poslije 16 godina, troje dece, onako ti se poremeti život potpuno. Onda, ma nije prošlo godinu dana, umre mama, nije prošlo ne znam koliko mjeseci, 6 mjeseci, tata se oženi novom gospođom, što je meni bilo jako teško, najviše me je to smrt mame pogodila. I dodaj tu još stvari. To je toliko zidova, toliko vetrenjača. Ja inače sam ceo život udarala vetrenjače, to nije meni problem, ali je problem bilo kad ih je odjednom bilo toliko. I onda sam i sve vrijeme, kažem ti, meni je mama negdje bila uvijek kontinuitet u životu. Ona me pratila, ona me gledala, ona je gledala sve moje filmove, sve moje. Ona je bila moja publika. Ja sam bila njen sparing partner, ona je poznata glumica bila, Mirjana Kođić. I kad je ona ostala, ja sam prosto bila jedno siroče, nije mogla da me uteši ni troje dece, ni ništa nije mogla da me uteši. Ja sam jednostavno htjela da umrem za njom, podsvesno. I ta želja mi se obistinila, prosto tvoj organizam onda odreaguje milosrđe,
time što ti da bolest da odeš što pre, jer kaže organizam, vidim da to kako živiš, znači doćeš da se ubiješ. I ja sam jako protiv i dan danas tog jednog agresivnog stava koji ima medicina, borimo se protiv, čega se boriš protiv? Protiv svoga tela, protiv svojih ćelija, protiv svog bića, protiv svoje napaćene duše, protiv svog bola. Pa bolje da razumeš nego da to teraš koji istarivač đavo. Tako da to i desio se rak. Naravno, rak se ne desi samo iz jednog razloga. On ide na organ koji si negde oštetio i mnogo, mnogo uništavao. To je u mom slučaju bilo moje grlo. Ja sam pevala i 2 i 3 puta dnevno, bez ozvučenja, svakoga dana, u zadimljenim prostorijama. Ja nisam pušila, ali je tu bilo puno pušača i dobijem taj pušački rak, to je najviše pogađa ove što idu u kafane i što puše. Pošto ja pevala u kafani, ja sam pevala latino muziku, da ne pomislite da sam pevala narodnjake, nisam. Znači, lep repertoar sam imala, vrlo cenjeno i sve to, tražena bila i sve, ali sam mislila moj glas do veka će trajati i on je bio jedna slaba karika. Znači, mnogo sam ga rabila, mnogo sam ga uništavala. A razboliš se od te tuge, od tog bola koji ja nisam mogla da izrazim, da bi svuda bila nasmejana, super, da bi bila pred decom, ok, ja sam stalno glumila jednu vedru, dobru, raspoloženu, snažnu, ono, i onda se zatvorim u auto i plačem i niko da me čuje, niko da mi, znači to je bila situacija. Ali srećom, u mom, kako ti kažem, organizmu je uvek bilo buntovništva, naročito prema medicini iz nekog razloga, opet vezano verovatno za moju mamu koja im nije verovala ništa, nikad nije bila bolesna, ali uvek govorila, Majo, to samo hoće da ide na premijere, da dobije ulaznice, i kad to nije pročitalo knjigu jedno, ona ih je prezirala. I govorila, ne veruj nikome to dok 4 lekara ne potvrde dijagnozu različita, to nema veze sa. I valjda se ja to negde od nje pokupila, to jedno nepoverenje u jednoga, nego da stalno moraš da proveravaš i da stalno moraš postavljaš pitanja. I kad su me oni zgrabili, ja sam bukvalno imala 3 dana, znači oni su mi u sredu rekli da imam rak glasnica, rak grla, i da ću da umrem za mjesec i po dana, 2 mjeseca, ako nešto ne ukunem ti se, zadnja faza bila, i da moram da se operišem, i mene su hitno u ponedeljak operisali, od srede do ponedeljka sam ja znala da imam rak. I naravno, to je mnogo malo vremena da ti uopšte provariš informaciju, a onda ti daju domaće zadatke, uradi ovo, uradi ovo, uradi ovo, uradi ovo. I uopšte mi nisu rekli posljedice te operacije i šta može da se desi. Jedino sam ja ukapirala da će da mi skinu glasne žice, glasnice, i ja to nisam dozvolila. Ja sam rekla da ću radije da umrem nego da budem bez glasa i da potpisujem da ne smeju da mi diraju glasnice, čak i ako je rak tu. Znači, to sam prosto nosila sam CD ovako i nisam dozvolila. I sad taj hirurg je rekao, pa nije sve u glasu, bitan je život. Ja sam rekla, pa nije sve ni u tvojoj desnoj ruci. Znači, ajde, budi hirurg bez desne ruke, odseci sebi pa da vidim kako si. Meni je glas profesija, meni je glas život, ja sam profesor univerziteta, mislim, majka 3 dece, da ne može nikad se da. Sutra bi dobila tumor na mozgu. Da, da. I valjda sam ga nekako ja, kako ti kaže, možda malo trgla. Uglavnom, ja se ujutru budim i ovako se pipam. Ako imam onu rupu, znači da nemam glasnice. Ako nemam rupu, znači da je sačuvano, i vidim da je sačuvano. I on ulazi i kaže, imali ste sreće, a i ja sam se potrudio. I tu sam se naježila, jer pogledam sve one neme ljude oko mene i mislim se, a što se njima nisi potrudio? Zato što se nisu borili kao što da. Sam se ja borila za svoj glas. Znači, poruka je, morate se ljudi boriti za svoje organe, a ne da idete na ono, ko ovca na klanje. I on se jako ljuti kad ja kažem da sam prošla kao u narodnoj pesmi, živ klan, nedo klan, iščupali mi grkljan.
I ovaj, i ja kažem, ja ne znam drugi glagol u našem jeziku kad ti neko prereže vrat, nego da te preklao prema tome. Znači, treba kriviti našu leksiku, a ne to što se desilo. Da, to kad se završilo, znači ja se evo 15 godina kasnije oporavljam ne od raka, nego od posljedica te operacije. Znači, meni je prerezan ovaj mišić trapezni koji drži cela leđa, pola leđa i rame, meni je palo rame, se izdeformisalo. Onda sam ja toliko krvarila na operaciji da samo što nisam im nestala, umrla. I onda su me jako na brzinu to sve, znači, tako da su mi ovo sve uništili, znači, taj neka moja lepota koja je bila u toj bisti, a i to ti je, znaš, te lepo Bog opomene pa kaže to što ti misliš da je tvoja lepota, to ovako može za sekundu. Postoje tu neke druge stvari. Tako da ja ne nosim e-šarpe, ne nosim šalove, ne krijem ovo brat, jer mislim da njemu treba ljubav, a ne da ga sakrivaš i da se stidim nečega što ono nije bilo krivo. Za sve bila sam tu ja kriva. I onda sam počela da postavljam pitanja, ja sam pobjegla, ja nisam hrabra osoba, to kad kaže da sam ja hrabra, izmajla, kako ja sam pobjegla posle druge kemioterapije glavom bez obzira i cenkala se da ne primim zračenja koliko je trebalo, tako da sam zato živa što sam bila kukavica. I ja kad čujem da se žene hvale koliko su ciklusa primili, meni nije dobro, znači ja razmišljam da organizujem jednu otmicu žena sa onkologije da ih spasavam, razumeš, jer evo, samo ću reći jedan detalj, u toj sobi je bilo nas 8 žena, sve su bile manji oblik, ja sam imala i metastaze već, bila, znači, slabiji oblik kancera od mene, sve su primile pune doze hemioterapije, pune doze zračenja, ništa nisu promenile u svom životu i sve su mrtve danas. Ja sam jedina živa iz te sobe. I za 15 godina nikome nije okrenuo telefonom da pita gospođa Majo, ja nisam nepoznata osoba, kako to da ste vi još uvijek živi? Pripremali su decu moju da ću da umrem, s kojim pravom? Šta vi znate o meni posle 7 minuta razgovora i dve laboratorije? Znači, mi smo mnogo više od toga što ima na papiru. I ta moja snaga se nalazi u tome što sam, kad su mi rekli da ću da umrem, sam samo pomislila, ma nemoj, šta vi znate o meni? I taj bunt se probudio, znači, a moglo je, većini ljudi prihvate to i gotovo, znači, i padnu u depresiju i dobiju program smrti i sve. Ali moj bunt je bio, ma neću bre da umrem, neću. Jednostavno, hoću da budem svedok. Ne kažem, bila sam i u depresiji, bila sam očajna, znači sve to sam prošla, ali negdje iznutra se pojavio ta želja za životom. Da to, da hoću da vidim svadbu moje dece, da hoću da doživim unuke i evo, doživjela sam. Ali to je ta želja, to me je držalo. I onda sam bukvalno počela da istražujem šta mogu još da uradim, a vidim sve gore i gore bilo, znači mene ta operacija i njihove terapije ostarele su me 20-30 godina, ja sam izgubila 40 kilograma, ja sam imala sondu, nisam mogla da jedem, znači šta, to je sve vezano ovde za grlo, sve na ukus metala, eksera, ne možeš da jedeš, ne možeš da piješ, ja sam pila vodu kao pas, onako na šaku, pa šapca lapca, toga sam se najviše plašila kako ću ako ne budem mogla da pijem. Ja sam učila da gutam ponovo, učila sam da govorim ponovo, učila sam da e onda sam videla da su te vežbe slične vežbama pevanja, pa sam onda rekla, ma sad ću ja to sa klavirom da se raspevavam, i to sam radila. Tako da je ta rehabilitacija trajala još godinu dana i sve bilo gore i gore, dok nisam ovako stavila prst na čelo i kažem, čekaj, pa ja ne idem kod frizera s masnom kosom, ja ne idem kod krezavih zubara, znači, zašto idem po zdravlje kod nekog ko je bolestan, znači, medicina isto bolestna, nema tu mnogo zdravih ljudi.
I onda se setim koga ja znam da je najzdraviji čovjek, no, mislim koga ja znam. I to je bio taj psihoterapeut Gruja, koji je inače na ovoj hrani moje bilo već 40 godina, od njega sam ja sve to naučila. I on, ja ga znam 10 godina, on je 23 godine stariji od mene, u tom momentu je on bio, znači već 70 i koju. Da, 70. I sve mlađi i mlađi. A svi kažu ludi, ludi Gruja. Zato što ja neki dan sam mu rekla ti si genija, on kaže, e moja Majo, kad si genija među budalama, ti si budala. Da. I velika stvar. Ja sam možda jedina koja sam prepoznala u njemu da ima genijalnost i da taj čovjek nešto zna. Jer on to nije materializovao, on je na sebi primenio, nije to čovjek unovčio, napravio, razumeš? Da, da. Jedna duga priča o njemu. Uglavnom, ja odem kod njega, imala sam veći slom živaca, ja sam se potpuno raspala bila i on je uspeo mene s vežbama disanja, prvo malo da smiri, da me uspava. I kad sam se probudila, posle 4 sata je mogla da mislim, ja sam rekla da ću kod tebe svakog dana da dolazim i onda je on polako radio na osjećanjima. Znači, on je radio sa mnom jednu ekspresivnu psihoterapiju da razrešim probleme s mrtvom majkom, sa živim ocem, sa bivšim mužem, sa decom koja me ne razumeju, sa svima, sa svima, sa svima. I ja sam praktično se izlečila prvo psihoterapijom, a onda sam prešla na živu biljnu hranu. Zato što sam mrzela da kuvam i to mi je bilo genijalno rešenje. Rešenje, nema kuvanja, nema serpere, nema lonci, nema ništa, samo se jedeš salate i voće, pa to sam ceo život obožavala. Tako da je to eto bio ukratko ovaj priča kako sam prešla. I već posle 3 meseca, znači sve se vratilo, kosa se vratila, koža bila fenomenalna, krvna slika savršena, znači odjednom sam ja prodisala i videla da je to put kojim treba ići, kojim se ređe ide, a onda sam dramaturški kao jedna profesorka scenarija rekla, ako ja počnem da pričam o psihoterapiji, pazi, pričam o nečemu pre 15 godina, ovi će da me proglase ludom i to je kraj priče. Ali svi vole priče o hrani. Da, da. Gledaju emisije o hrani, ako ne jedu. I ja sam rekla da ću ja pričam o živoj biljnoj hrani, da počnemo s tim, pa ko pređe na to, taj će imati snage i da krene korak dalje i da radi na psihi. Tako da ja u mojim babama gde imam te moje vikende zdravlja ne radim samo sirovu prehranu, nego radim upravo disanje, rad na osjećanjima, kosmonautske vežbe za kičmu, vežbe, ne znam, stajaća joga, ovo, ono, svašta sam ja tu nakrkala, od či do taj čija, znači ja neću se vežbati za jednu stvar, nego sve živo što ima i praktično je to onaj total health, jeli, kompletno zdravlje koje ide kroz emocije, kroz dušu, kroz um, kroz telo, ovo je samo gorivo o čemu pričamo, to je prehrana. Jel? A pijani vozač, on je mnogo važniji, ti sipaš dobar benzin, središ limariju, sve to fino i onda pijani vozač sedne i zakuca se u zid. Tako da najvažnija je psiha, to je 90%. Apsolutno se slažem. A kad pričamo o otrežnjivanju pijanog vozača, automatski dolazimo nekako do pitanja vrijednosti i prioriteta u životu. Evo sad kad se osvrneš na svoj život, što bi sebi rekla, kako da posložiš te prioritete? Vjerovatno si bila sama sebi zadnja rupa na svirali u svemu tome. Ne znam, bilo je tu sigurno nekakvih raznih očekivanja i toksičnih odnosa i šta ja znam. Kako bi ti savjetovala ljudima da poslože prioritete? Jer ovdje sam izvukla jednu vrlo zanimljivu tvoju rečenicu, voljela bih pročitati iz jednog intervjua, gdje si rekla treba napraviti veliko spremanje života, smanjiti svoj ego, imati hrabrosti, pogledati se u oči i priznati da ste recimo narkoman zato što pušite i da ste budala zato što znate da je nešto loše, a i dalje to radite. Od hrane do zaljubljivanja u idiote. To mi je bilo vrh. Znači, s tim što, pazi, nisu ti idioti krivi, ali ti biraš prema tome. Meni se oni sviđaju, znaš, to je idioti. Da, da, i onda u stvari egomanijaci više nego idioti. Ja sam uvijek volala te snažne muškarce, hladne, da, da. Primjer mog oca, znači uvijek pa si da, nekako... Pa da, klasika, da, da. Klasik.
Ovaj, a jedino što sam sad vremenom naučila da se ne kači, oni se meni i dalje sviđaju, ali se više ne kačim za njih. Znači, to je ono kao nekad sam volala jagnjetinu, ali znam da nije dobro za mene. Da, da. Takva priča. Ali zapravo, šta je prioritet? Ima jedna rečenica još koja meni rekao Gruja, a to je nisi ti više siroče. Ja kažem, kako nisam Gruja, umrla mi mama. Nisi. Ti sada imaš priliku da budeš sebi dobra mama. I ta rečenica mene neverovatno preznala. Znači, šta znači voleti sebe? Znači, brinuti o sebi. Kao što mama dobra brine i s kim se družiš, i šta jedeš, i kako se oblačiš, i sve to dobre mame rade, jo? Tako da nisu sve mame dobre. Da trebale bi. Da nema mama, psihijatri ne bi imali šta da rade. Prema tome ovde pričam da sad možeš da budeš dobra mama. I onda sam ja, kao što sam svima činila i o svima brinula, ali ne o sebi, sad postala sebi mama i počela da brinem o sebi. Znači, da se ishranjujem dobro, da vežbam i da postanem sebi prioritet. I uvek kažem, nije to sebično, nego je to prosto, ako nisi dobar sebi, nisi ni drugima. To je kao u avionu, prvo staviš masku sebi, pa onda detetu. Znači, moraš da bi bila, kako kažem, dobra i na poslu i u svemu što radim, ja moram budem zdrava. Umetnica mora biti zdrava. To da. Je definitivno. Ona od mene naučila. Očito. Ja sam bila prva. Interesantno, da se ne organizuje vreme. Uvijek ljudi kažu nemam vremena. Ne organizuje se vreme, organizuje se život. I kad ti postane prioritet tvoje zdravlje, onda nađeš vremena za sve. Znači, ja definitivno sam mnogim stvarima rekla ne, ukinula sam loše vesti, ja ne čitam novine, već mislim, čak ih ni na listam ovo, ni na Google. Znači, više od 15 godina, 20 godina. Pa onda, znači, televizor postoji, ali se ne pali. Deca su mi ga zamenila, ja nisam ni primetila. Mi zamenili televizor. Znači, onda ti je sve jasno. Ja gledam, rekao, Bože, nije se ona slika videla. Ranije, sad se vidi šta je. A oni uzeli, moj bio veći, znači, uzeli. Pa kaže, mi ti pre 3 mjeseca zamerili televiziju. Znači to, onda isto ne gledam apsolutno loše sadržaje, niti čitam, niti ovo. I dobila sam puno vremena za čitanje knjiga, koje mi sada sve manje čitamo, zato što čitamo druge gluposti. Onda sam prestala da idem u kafane. Znači, ne samo da prosto čapraz divan, to me ne zanima. Znači, to da sedim i da mi prolazi vreme tako što, ne znam, ne pijem kafu, ne pušim, ne pijem alkohol i to. I družim se isključivo sa mojom decom uglavnom, par prijatelja i ovih 5000 nepoznatih virtualnih prijatelja s kojima komuniciram, uvijek dajem savjet i tako dalje. I čak ne idem ni u pozorišta više, ni u bioskop, ni to. Znaš da sve sam to prošla, videla, nema više, to me ne uzbuđuje toliko. Ne idem na ove partije, ne idem na žurke, znači ako je neko išao na žurke u životu, to sam ja, sve to prošla. I odjednom se dobilo ogromna količina vremena za stvaranje, ja sada slikam, ja pišem, ja ne znam, sviram, ja ovo i ono. I tu je, to je beskraj jedan mogućnosti, tako da samo treba malo se preorganizovati, sve gluposti svesti na nulu. Ne na malo, nego na nulu. Naravno, uštedi puno vremena sa ovom hranom zato što ne kuvaš. Jasno. Nema kuvanja, nema rintanja, nema serpe, nema lonci, nema deterđenta. Znači, ja sve napravim za 10 minuta, 15 i onda imam vremena za sve. Ujutru šetam, uveče šetam, vežbam non stop, znači dok sedim i to ne idem, ono posebno sad idem u teretanu. Ja stalno nešto radim, nešto se dešava. Eto. Da, htjela sam pitat, rekli ste jednu zanimljivu izjavu, da život počinje tek u 50-ima. Jel možeš malo elaborirati? Ma kak je u 50-u? U 60-u, ja mislim da nije... Mislim da ni u 70. još. Ja stalno pomeram to. Znaš kako ja imam neke prijateljice u 30-ima koje misle, i sad se približavaju u 40-ima, misle gotovo je sve, gotovo, ono po ono. Da čujemo malo. Kad sam ja radila na jednom filmskom festivalu ovdje na Festu u Beogradu i sa mnom je bila jedna divna filmska kritičarka koja je rođena istog dana kao ja, ali 10 godina starija.
I sada da slavimo rođendan, moj 40. i njen 50. I ja kažem, Dubi, hoćemo da slavimo rođendan, a ona kaže, ne znam šta da ti kažem, tvoje depresivan, moje beznadežan. Međutim, nije tačno. Znaš šta, ima jedna stvar, a to je, kad smo mi bili prvi put mladi, to isto vrlo lijepo promeniti načine. Da. Znači, kad sam bila prvi put mlada, ja sam onda, kao i svi mi, ne možeš da dočekaš kad će 17, kad će 18, kad će prvi poljubac, kad će ovo, kad će ono, kad će posao, kad će deca, stalno iščekujemo dolazak nečeg. I onda se nešto desi i odjednom počnemo da pričamo kako vrijeme prolazi, život prolazi, a zapravo ništa ne prolazi, sve samo dolazi, stalno dolazi, iznova. Ali nekad smo mi zaglavljeni u prošlosti, a nekad smo zaglavljeni u budućnosti, pa samo brinemo šta će biti kad će biti. Jednim i drugima promakne sadašnjost. I sve duhovne škole na ovom svetu imaju to utemeljenje u sada i ovdje. Znači, sadašnjost je jedina realna i prošlost je uvijek bila sadašnjost. I kad sam ja to negdje dokučila, naravno to mi je sve Gruja govorio, od njega sam to sve učila, i prihvatili, to mi se mnogo dopalo, to biti u sada i biti ovdje. I onda odjednom počinješ ponovo da se raduješ dolasku. Jer ja ne mogu da dočekam, bre, kad će ozbiljne godine, kad će ta stotka više. Znači, ovo je smiješno, ovo što je 64. Ma to, bre, nisam ni počela, bre, nisam još ni Zagreba. Ali, znaš, ono, već, evo, gledam, beži mi Jane Fonda 20 godina, ne mogu da je stignem, ona je sad već 80. 85, znaš, to su već fine godine, evo Gruja moja 86, sad misli da se ženi. I tako da je loće živi 140, znači to, tu nema kraja. I to radovanje dolasku je zapravo oslobođenje od straha koji su nam nametnuli i jedne laži da je starenje, da prvo starenje postoji, a drugo da je starenje jednako bolest. Prvo, mi proučavamo starenje na samo jednom malom uzorku života na zemlji, a niko se ne bavi, recimo, sekvojom koju se ne diviš dok je mlada, nego kad je 1500 godina stara. Znači, drveće je mnogo dugovečnije od nas i svake godine je novo. Svake godine je nove. Prema tome, život se obnavlja neprestano iznova. A gmizavci, znači zmije, i to raste dok god je život i se diviš pitonu, koji je sve veći i veći, sve grandiozniji i grandiozniji. Znači, ko se divi malom pitončiću koji se sad izlegao, niko živ. Tako da je samo jedan mali delić života koji mi posmatramo, pa opet i među sisarima, ti evo uzmi psa. Ti ne možeš da razlikuješ ako je dobro očuv, negovan i sve to, vitak da je ostao, da je pas od 12 godina i pas od 2 godine. To je razlika između čoveka od, ne znam, 90 i dečaka od 16. Na životinjama se ne vidi starenje. Stara antilopa i mlada antilopa, ti ne možeš okom da vidiš razliku. I one su do kraja vitalne i onda se samo ugase zadnjih možda 7 dana i imaju taj metaboličke proste enzime i nestaju. To je umiranje prirodnom smrću. Moja baba tetka je umrla u 104. godini vraćajući se od frizera, gde je sela na klupu u parku i ugasila se. E, to je moj cilj, umreti prirodnom smrću. Nije umrla od moždanog udara, nije umrla od srčanog napada, to nije prirodna smrt. Prirodna smrt je kad se ugasiš prirodno, si do zadnjeg časa bio vitalan i onda prosto legneš, zaspiš i umreš. To je to. E, to je moj cilj. Fascinantno. Wow. Uopće nisam znala to za te sisavce, za antilopu i to. Pa da, pa pogledaj. A od toga su najdugovečnije i da kažem najizdržljivije i najjače životinje na planeti biljojedi. Da, znači, to znam, da. I isto jedna, sad malo skočimo na ishranu, ima jedna velika te predrasude da kad si na hrani jeli biljno i da ćeš da budeš gladan i ono da se istopiš i anoreksično. Tako. Ja koliko znam, u prirodi niko nije vidio anoreksičnog nilskog konja. Da. Ili anoreksičnu žirafu ili anoreksičnog slona. A lavu, boga mi, se vide rebra. Istina. Kraj priče, šta jede slon, jede lišće, čoveče, brsti lišće. Jes da treba to,
tonu lišća da masu pojede. Lišća. Meni je žirafa najfascinantnija životinja, zato što prvo ona ima, ima srce koje je teško 16 kilograma, koje treba da piči krv na šesti sprat gore. Ona razvija brzinu od 60 km na sat. Znaš šta je kad te udari auto 60 km na sat? E, kad te žirafa tako udari, ti nemate. Spava samo 5 minuta dnevno. I to varno. Ne, da, samo 5 minuta. I to wow. Nakon 3 sekunde zatvori, 3 sekunde zatvori. I non stop u pokretu. Znači, ti mišići, ta mašina, to čudo koje je stvorio Bog, radi na lišće, na zelenilo. Eto, to je, to je. I rest my case. Sače, ja sam, mislim, ja sam isto vegetarijanac, nisam na sirove prehrane, ali sam vegetarijanac tamo od 92. kada je to bilo ono, what? Ono, to je bilo ono, jesi normalno. To je bila sekta, tad ono, je bilo... Nije bilo ničega, samo manistra i krompira. I glavno je bilo da vegetarijancu podmetneš pitu sa mesom i kažeš da je sa gljivama. I onda mu se smeješ iza leđa koja budala. Eto, to smo mi bili. To je moja idiotska generacija koja se podsmevala svima. Da, i ovdje u Dalmaciji bila glavna šema, a ok, vegetarijanka, ali sigurno jedeš pršut. Kao pršut nećeš, onda pršut. Ja znam o slučaju da su ljudi došli i jeli pršutu za doručak, ručak i večeru i posle 7 dana završili na urgentnom centru na infuzijama, zato što su dehidrirali potpuno te slanoće od pršute, prema tome. Da. Slažem se. A znaš što je, Majo, bilo interesantno to kako sam ja postala vegetarijanac 92. a moji roditelji oboje su radili u državnoj firmi koja se zvala Mesopromet. Znači, koja ironija. Znači, moja kuća je bila puna mesa svih vrsta i ja odlučujem postati vegetarijanac. To je bio show program, ono, kao luda žena, ono, luda. Ali evo, kad se hoće, onda se i može. Kad već smo se malo pribacili na tu temu prehrane i spomenula si tako te fascinantne primjere životinja koji su biljojedi. Sad će doći neki ljudi i reći, ali ne, čovjek nije biljojed, čovjek je svejed. Pa onda kreću one usporedbe, znaš, ono, zubi, crijeva i tako dalje. Šta bi ti rekla u stvari što je anatomski čovjek i koja je optimalna hrana, optimalno gorivo za njegovo tijelo? Pa evo ovako, mi imamo, ja neću da upotrebim reč rođake, ali da kažem, negde su nam najbliži u prirodi primati sa kojima delimo negde 99,7 genetski materijal. Ja pričam, znači, o bonobo, šimpanzama, gorilama. Oni su svi, ne samo vegetarijanci, nego sirovnjaci. Svi u prirodi su sirovnjaci, niko ne kuva osim nas. I, pa da, mi smo jedini oblik života koji termički obrađuje svoju hranu i jedini toliko bolestan. I ponekad, kad nema dovoljno biljne hrane, oni pojedu i neku vevericu i tako dalje. Znači, nama jeste dato da možemo da jedemo meso kada nema ničeg drugog. Jer mi smo najadaptabilnija vrsta na planeti. Možemo da živimo na minus 40 i jedemo foke i živimo 40 godina. Možemo da živimo u pustinji i da jedemo kaktuse i da budemo bez vode. Možemo da budemo na planinama, da ne jedemo ništa. Znači, mi možemo svuda da budemo. Mi smo jako adaptabilni. I nama je, kad gledaš malo unazad naši preci, pa nije to klalo 3 puta dnevno meso. Znači, meso se jelo... Jedan put jedno. U vrh glave, za praznike, za neke, tako. I kada je počela ova industrijska prerada hrane i ovo, kad su zapravo krenuli zamrzivači, odnosno ledare, da je mogućeno da sada meso može brzo da prelazi i tako dalje, onda je u istom procentu u kome je rasla ta industrija hrane, mesa, je rasli su kardiovaskularne bolesti, dijabetes i kancer, sve tri posljedice lošeg stila života. Znači, toga nije bilo ranije. Pazi, u mom detinjstvu ja sam znala samo jednu osobu koja je imala rak, to je bila neka moja krojačica i to smo sve tiho govorili, jao, znaš, ona je imala rak, dojke i danas nema porodice koja nema nekoga koji ima tumor. Znači, svaki treći
već. I to je paradoksalno, medicina nikad toliko nije bila tehnološki uznapredovala, a ljudi sve bolesniji i sve bolesniji. Ako je cilj medicine da ljudi budu zdravi, onda je cilj medicine da sama sebe ukine, jer će biti nepotrebno. A ovdje imamo paradoks, sve više bolnica, sve više lekara i sve bolesnijih i bolesnijih ljudi. Ja mislim da ta veza apsolutno postoji. I da je uzrok svim ovim našim bolestima upravo to što jesmo mi svejedi, ali nismo kante za đubre. Znači, mi jako vodimo računa šta naš papagaj jede, jako vodimo računa šta jede naš pas, šta jede mačka, a uopšte ne vodimo računa šta mi jedemo. Mi smo kante za đubre, pa nismo. Drugo, mi imamo jako duga creva, što ukazuje na to da smo biljoedi. Svi biljoedi imaju dugačka creva, mesožderi imaju kraća, da ne bi to trulilo u nam. I drugo, mi nismo lešinari. Znaš šta, mesožderi u prirodi jedu sveže meso. Znači, lav skoči, ubija antilopu i jede je svežu. A mi jedemo leševe. Da. Znači, da. To su dugo, dugo mrtve životinje koje mi jedemo. Prema tome, to što one imaju oblik neprepoznatljiv šnicle ili ovoga, to nas ne oslobađa toga. Drugo, kad ti vidiš u prirodi janje, pa ti prvo što pomisliš još što je slatko, ne pomisliš što bi ga sad zaklalo, ono da bi mu sad creva rasturila. Znači, mi nismo vukovi, za ime Boga. Znači, naša priroda ljudska jeste dobrota i lepota. I deca kada vide to svojim očima, oni plaču i oni kažu pa neću da jedem to. Ali ga ih mi nateramo i naučimo i sve. Pazi, bio je jedan eksperiment u Tel Avivu gde su mlade majke izmuzle svoje mleko i stavile u plastične čaše, iznele na ulicu i napisale gore majčino mleko i nudile prolaznicima. I svi su se gadili, povraćali, a ona kaže na mene se gadiš, a na kravu se ne gadiš. Da, da. Svaki sisar na ovoj planeti ima mleko napravljeno za njega. I to mladunče sisa koliko treba da sisa i onda prestaje. I nijedan bik se nije vratio na mleko, na majčinu sisu. I niko nema problem s kalcijumom. Samo mi na kravljoj sisi ceo život. Pritom, to kravlje mleko je pravljeno za tele koje treba da razvije rogove i kopita. A sad, ako će budeš bik, ja kažem, nemo piješ mleko, ako će budeš tele, ti pi. Tako da, drugo, da li bi eto ti probala da popiješ, na primjer, mleko pacova ili mleko psa ili mleko svinje? To su sve sisari. Koja je razlika između krave i svinje? Razumeš? Mm. Tako da su, ali su nas to kravica, nje, znači to je nešto što te uče od malena i što ti prihvatiš i slatko, ali to nema veze sa našom prirodom. To je sve industrija. To je sve jedna industrija hrane i bolesti koja je povezana. Na toj kravici treba da stoji isto kao na pakli cigare, izaziva alergije, izaziva Alzheimera i azijske zemlje koje ne koriste kravlje mleko su najzdravija deca na planeti su azijska deca. Jedu alge, jedu ribe, znači oni meso jako malo jedu. Jedu povrća, čak i gledaš kineska kuhinja, ima tu i piletine, ali najviše uvek s povrćem, uvek je povrće glavno. Da, a pogotovo u današnjem dobu kad ima toliko veliki izbor biljnih, takozvanih mlijeka, to je ono, nema šta nema. Ma sam bre napraviš duplo jeftinije. Da, i to. Pa nikakav problem, da. I onda u stvari, koje bi mogli reći da su sve prednosti sirove prehrane i nekako, da li možeš reći, da li postoje neki ljudi za koje to ipak nije? Je li takva prehrana, ne znam, dobra za bolesne ljude, za djecu? Je li moguća na dulje staze? Što je sa ljudima, recimo, koje žive u nekim hladnim predjelima, evo, zimi? Pa vidi ovako, novorođenče kada pređe na prvi put posle sisanja na čvrstu hranu, ja? Šta mu daš prvo? Daš mu gnječenu bananu, znači kreće sa sirovom voćem, pa voćni sokovi, pa ne daš mu šniclo, ga ubiješ odmah. Prema tome,
Sirova prehrana je za sve, znači, apsolutno, možeš doživotno da budeš, nikakav problem nije. Ja sam hranila i vatrogasce, i sportiste, i ne samo Novaka Đokovića, znači, koji evo, ako treba neki primer kako može sirovnja da osvaja i da se jako brzo oporavlja od povreda, to je, nikomu ne veruje, ta brzina je zapravo posledica te ishrane. I nema ograničenja, znači možeš, a kad kažeš zimi, pa danas kada imamo zamrzivače i kada imamo frižidere, ti imaš pristup svežoj hrani non stop. Ja sam bila na severnom polu i tamo isto malo skuplja, naravno, ako hoćeš da jedeš svežu biljnu hranu, ali je, ima. Drugo, njihove plate su ogromne, njima je to smešno, znači to što košta, ne znam, krompir 50 dolara. I tamo je mene pozvala na severni pol jedna dalmatinka koja je sirovnjak na Facebooku i rekla, vidim u tebe kad sam upoznala, shvatim da nisam jedina luda na ovom svetu, molim te dođi kod mene na severni pol. I ja dođem na Svalbard i lepo sa blenderom, ma fenomenalno, znači može se i tamo, nisam foku probala, niti mi je palo na pamet, i znači i nađem tamo čoveka koga NASA plaća istraživanje, jer za njihove buduće putešestvije na Mars, da proizvodi u mraku, mrklom, znači sa tim svetlom, da proizvodi žive biljke. I on gliste, dobar dan, došao moj unuk. On gliste, hrani đubretom i one prave humus i onda on u tome gaji biljke i to je čudo neviđeno, jer šta misliš da će na Mars da nose krave i koze, nego će da nose alge i biljke, to ti je jedino. Dobar dan. Hoćeš ja svira klavir. Poslije ćeš da sviraš klavir, sad ja malo... Ljubi tebe, baka, idi igraj se tamo, slobodno. Eto. Znači, jednostavno nema prepreka. A kako, recimo, znači, izbjegava se bilo kakvo termičko obrađivanje? Jel se može pit čaj, kava, neki topli napic? Jel se kuha tako? Kafa ti je već kiselina i otrov. To ne. A čaj? Može čaj. Pa recimo, se kad si prehlađen, možeš pogrijati čaj? Pa prvo ne možeš da se prehladiš, to je podjedan. To je. Mislim, ja nisam imala prehladu 15 godina, ne znam o čemu pričam. Ali, kad pravim čorbu, supu, sirovu, sve ja samo koristim vodu toplu iz česme. Znači, nije to hladno. Može temperatura od 40 stepeni da bude. Znači, 30-40 je toplo, fino, odjivamo. 30-40 je dobro. Tako da, koja je blaga termička obrada? Sušenje, znači u dehidratoru. Tu ja dobro sušim, tako i čuvam namirnice. I zamrznuto i odmrznuto. Dehidrator, ako kupujete, kupujte onaj koji ima one fioke, znači ne ove okrugle, i on lepo suši hranu, vrlo malo troši struje, ne treba babysitting kao kraj Rerne, i on meni suši krekere, sušim palačinke, pravim od banane, lana i kruške. Onda sušim paprike, sušim paradajz, sušim razne stvari, čak sušim i knjige kad ih pokvasi kiša. Znači ima puno upotrebe. Multifunctional jeste. I onda ta hrana jako dugo traje. Znači, jer jedini problem s ovom hranom je kad ideš na put, ona je malo gnjecava, jeli, ne možeš osim banane i mandarine, ne možeš nositi datule eventualno i lešnike i to. I onda ja osušim te stvari i nosim tako i onda mogu da grickam i to je prosto onako, ja sam živjela bez dehidratora 3 godine, znači može se i bez toga, ali je zanimljivije, nekako ti dojadi ovako, da. Pa je to lepa kao lepa promjena, eto, to je to. A košta negde, ja ne znam koliko u Hrvatskoj ima, i kod vas ona enzita.hr, pa tu je negde oko od 200 do 400 evra. Znači, trebalo bi uložiti u jedan onako kvalitetniji blender i jedan dehidrator. A onda od sve dalje razdeliti rodbini i prijateljima ko hoće, i onda od kuhinja napraviš wellness. Pa super, a ne puste, teče ovo ono kuvanje, pranje lonaca.
To je, bre, to je omaž ženskom mazohizmu, znaš. Apsolutno tvrdim da žene to ne vole, ali moraju da lažu da bi od toga se sad pravile, naročito punice i ove sve. To su te mudre žene koje umeju da ono kuvare od jutra do mraka i prave od toga dramu u tri čina. Da. Evo, ti si prije 2-3 mjeseca napisala knjigu Trajno zdravlje, ali jesam dobro rekla, prije 2-3? Tako sam osvojila trajno zdravlje. Tako je, detoks. Tela, uma i emocija, jeste. Šta sad u stvari podrazumijeva taj termin trajno zdravlje? Aha, mi o zdravlju mislimo samo kad smo bolesni i to je trenutno naše raspoloženje i zato sam ja rekla trajno zdravlje. Znači, trajno zdravlje podrazumijeva jedan svakodnevni posao, proces, kao kad pereš zube. Znači, detoks je nešto što mora da bude deo svakodnevnog života. Da li će to biti sa aktivnim ugljem, sa glinom, sa, ne znam, dobrom vodom, sa ovim, sa onim, da li će to biti autofagija, da ne jedeš posle 4-5, sve to nebitno, to sad ljudi mogu da, razne opcije postoje, postoje gotovi programi od Sibirskog zdravlja, od Koral kluba, od ovog, od onog, da sad ne reklamiram nikoga, znači, ali detoks je čišćenje koje može da se uradi i hranom, naravno, ali ne ide nameštaj nov na prljavu kuću. Znači, mora da se prvo uradi jedno dobro antiparazitni program. Ne možeš ti psu da daješ svaka 3 mjeseca pilulu antiparazitnu, a ti sebe nisi izlečio, a živiš sa psom u kući. Mačkari imaju najviše parazita, jer mačka ide svuda. Prema tome, čim imamo i papagaja i ovog i onog, mora, i ne može to jedan čovjek, a cijela porodica, tu moraju svi da urade čišćenje, ako, mislim, bi bilo logično. I tako da ja, recimo, taj detoks stalno radim. Ja sam na postu non stop, pošto ne jedem meso, niti mleko, ni jaja, ni mlečne proizvode, ni ništa. I ne mogu čak ni puža, ni školjke, ni to mi nekako... Ribu isto ne jedeš, jel? Znači, ja ne jedem ribu, ali ne zato što sam sad ja kao ne jedem, a što riba ima oči ili tako dalje, nego zato što su na mora dušo zagađena. Mm-hmm. I zato što su ribe čistači mora i one upijaju jako puno otrova. I što je veća riba, ona je zagađenija. Ako se već jede, treba jesti alge iz mora, treba jesti morsku travu, treba jesti sitne male plankton, male račiće, ali ne velike ribe. Tuna samo što ne svetli u mraku. Tako da ti je to je problem. Zato ne jedem ribu, znaš, zbog mm-hmm. toga. Što se tiče navika, generalno pričamo, a ti ćeš nam tu sigurno dati dobre savjete, koje su neke dobre navike koje bi trebali usvojiti kako bi stekli to, kako bi imali trajno zdravlje, a koje su neke tipične loše navike koje primjećuješ tako evo na našim prostorima, koje bi trebalo izbaciti iz života? Pa jedna od tih loših navika je upravo pijenje kafe. Kafa je kiselina koja ti jede zglobove i ovi artroze, artritis u starosti nemaju veze sa starenjem koliko imaju veze sa konzumacijom kafe. Varno, znači, onaj diže pritisak, ima taj jedan metilksantin u sebi, jednu opasnu hemikaliju koja na dugu stazu ti pravi i Alzheimera i užasne stvari. Znači, kafu treba izbaciti i zameniti je sa cikorijom, da, sa tijekom. Ima kafa od žira, od leblebija, od nauta, od bla, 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 bla. To je onaj slanutak, jel? Kako vi kažete, ima i toga. I ili voćnim sokom, to je ritual, kafa je ritual. Pa sad treba zameniti sa nekim drugim ritualom. Rogač, kakao, to su fine stvari. Druga nam je isto problem to što jedemo meso 3 puta dnevno. Znači, ako se već jede meso, treba jesti salatu, semelju, mjesto. A ne meso sa salatom. Znači, obrnuto, je. Da nam veći deo obroka budu biljke i da se jede u bojama. Ako ti jedeš i nešto zeleno i nešto crveno i nešto žuto i nešto belo i nešto, to je onda već u duginim bojama i ti si već sve uzeo. Znaš, ako se jede monotono, samo jedno, puno začinskih biljaka treba uzimati. Te začinske biljke ne samo da daju ukus, nego su jako korisne dezinfekciju. Pazi, beli luk, češnjak je najbolji
antibiotik prirodni koji postoji. Ne znam, cimet ti spušta nivo šećera u krvi, spušta tlak, spušta ovo, tako da su to su glog isto spušta tlak. To su komorač, to su divne biljke koje mi koristimo kao začini, ali zapravo nam one spasavaju život. Biber je papar, jel? Kako ga je. I inače, da meni toliko prija kad te čujem kako pričaš, da se spretila jednog starog vica, kad su jednog Dalmatinca pitali, kaže, šta mislite o dubrovačkim letnjim igrama? A on kaže, ja mislim, pa mislim da bi trebalo pribaciti na naš otok ljet. Onda bi bile ljetnje igre. Nisam čula tu. To su stari 40 godina ljetnje igre, super. Eto. Znači, dobro, a koje, recimo, znači nabrojila si mi sad šta je štetno, kava? Isto meso uveče, znači ako jedeš meso nikako uveče, jer ono se vari 8 sati, to znači da cijelu noć organizam radi. I znači jako bitno da zadnji obrok bude oko 5-6, da ti odeš praznog stomaka u krevet i onda ćeš fino da se ispavaš i sve. Sve je povezano. Da, a reci mi šta je sa jajima? Žene koje jedu jaja imaju 30% više šanse da razviju rak jajnika. Prema tome, doviđenja, prijatno što se tiče jaja. Mene su nekad zvali Maja jede jaja, ja sam obožavala jaja. Danas mi ona imaju ukus neprijatan, gume, znači potpuno. Avokado ima isti sastav i mnogo je ukusniji. Prema tome, avokado umjesto jaja. A što bi rekla, recimo, za čašicu alkohola ili rakije? Služe, ja ne znam ni jednu antilopu na ovom svetu koja 300 dana dobro jede i onda se ubija od alkohola ili nečega. Znaš, meni više, jer sam ja bazna, jer ova hrana je alkalna, meni alkohol smeta, nije mi više prijatan, nije stvar da se ja suzdržavam, jednostavno odmah zaspim, ako popijem čašu vina, ja gotova sam. Znači, narkote, ono, za spavanje. Da, tako da, jednostavno ti ne prija, znaš šta je moja rakija? To je sok od ljute papričice, znači iscediš ljute papričice, ima trčiš oko kuće 3 puta, znači to je drugo, to je jedan od jačih afrodizijaka, zato što ubrzava krvotok 26 puta, znači znaš kad ti uzmeš papriku ljutu ti se preznojiš i odmah se poskidamo i eto seksa. A reci mi, je li jedeš čokoladu? Ja pravim sirovu čokoladu. Aha. Od kako se zove, kokosovo ulje ili recimo kakao maslac i kakao i malo agava sirupa, malo cimeta, malo vanile, već mi... Ja isto to radim i onda pravim sladoled od avokada. Tako je, banana, avokado i priko taj preljev. Top. Jedino u ovoj prehrani kad te dete pita mama šta ima za večeru, ti kažeš torta i nemaš problem. Zato što su naše torte, naša torta je hrana, ima unutra sve, orašasti plodovi, dobra ulja, datule, sve to je bre hrana neviđena. Malo prije si spomenula autofagiju, to je danas nako dosta trendi autofagija. Jesi imala neka, jesi išla na taj režim prehrane? Kako jesu. Naročito kad sam u babama i meni kad gosti dođu, pa ne može niko da jede poslije 6. To je takva gozba, svi siti, da je to prosto prirodno. Znaš da ja tako oko 5-6 sati zadnji obrok i onda ujutro oko 9 krenem. To je tako, 14-15 sati. Nekad i gladujem, ali ili sam na sokovima, nikad ja ne gladujem nešto mnogo, ali to je prosto, organizam ti kaže ja bi sad ovo, ti bi sad ovo i tako. To je super, autofagija. Znaš šta, kad gledaš, opet se vraćam na prirodu, pokretačka snaga cijele prirode leži u polu gladi, nijedna životinja nije sita. I to ih pokreće, to ih kreće. Ne možeš ti sit da pišeš, da stvaraš. Moraš da budeš, kako ti kažem, polugladan da bi bio budan. Mi kad pojedemo, odmah nam se spava. Spavanje, varenje, probavljanje, ništa od nas. Na tome glad je ono što tera da se krećemo i da se razvijamo. Kad su pitali najstariju ovu Japanku na svetu što je imala 117 godina šta jede, ona kaže, pa tako malo, najviše ništa.
Najviše ništa, zrak, eter. Evo za kraj, pitanje koje pitam sve moje goste, koja bi bila nekako tvoja najvažnija poruka za naše gledatelje? Ha, nema jedne, ali ajde ovako da to sažmem, da ne budete dobri i poslušni, to je jako važno, nego da budete slobodni i kreativni. Šta znači kreativni? Znači da ste otvoreni za igru, da se igrate sa svojom hranom, da budete slobodni, to znači da ne robujete ni jednim onako pravcima i to. Prosto budite deca koja se igraju, njima ne treba ni mama ni tata. Znači, tad je dete to najsrećnije. Da ne budete kenkava deca, nego da budete slobodni i kreativni. To je jedna poruka. Druga poruka je da mi dođete u babe na moje vikende zdravlja. Koga to zanima, pišite mi na vokmaja2@gmail.com. I eto, to bi bila poruka. I da ništa nije trajno i da ništa nije konačno, da smo prostor otvoreni za razvoj, a razvijaš se dok god si spreman da učiš. Mm-hmm. Tome, ja nikad više nisam učila nego sada. Mene seljaci inače zovu ona što je sve škole završila. Super. Isto tako da napomenem da knjigu Majinu možete na istom mailu naručiti. Ja ću staviti u ovaj video i komentar taj mail. Majo, evo stiga je unuk. Puno ti hvala na ovom razgovoru. Želim ti sve najbolje i do nekog sljedećeg puta. Pozdrav. Važi. Ćao. Bok. Ćao.